Jao, da ti kažem nešto. Ove, gledaj, malo mi je krivo što nisi tu, ali kad sam ovako otvorio prozor... I gledaj, kad sam ovako, sad ćeš da mi se opravdaš, nego da ti kažem prvo jedan kompliment. Kad sam otvorio prozor pa te ovako video, toliko si lepa da, evo, manje mi nedostaješ sad ovako kad se osjećam bliskim, evo, na ovaj način sa tobom. Hvala, Boško, dragi. Dobar dan svim gledaocima, ćao Boško, ćao bendu, sjajnom bendu, kako ste svi? Svi smo dobro, jesi nam se smijala meni, doktoru Feelgoodu, jesi vidjela taj način komunikacije? Malo mi je šuštalo, očekivala sam da će Feelgood već kad je uzao palice nešto i da zasvira, ali nema veze. Da, ti kažem, nek mu nisi rekla da je lupao. To. Dogovarali se da dođeš kod nas u studio, nije se desilo. Šta se u stvari sprečilo između ideje da si ovde sa nama danas? Sada imam pick up, na stand by-u sam, imam još dva dana snimanja Radio Mileve, tako da prosto i šetamo i mi sa terminima i ne znamo kad smo, šta smo, tako da nažalost u jedan moram da krenem, tako da evo barem ovoliko da se vidimo i da se uključim, imala sam stvarno želju da dođem, sutra igramo predstavu u Agoniji, u Teatru na Brdu i prosto 21. na RTS-u kreću nove sezone, Radio Mileve, tako da imala sam puno povoda, ali to ćemo nekom drugom prilikom u studiju. Dobro, da te pitam samo nešto, prosto ova serija Radio Mileve toliko dugo traje, a ljudi je baš vole. Ti si već i prirodno Natalija za mnoge sugrađane ove naše. Koliko ti to godi? Jer, znaš, ima nekih i epizoda, ima i nekih likova koji posle ostanu tako vidljivi i tako stalni u mozgovima svih nas da teško je naći sledeću ulogu. Jel ti draga ta Natalija? Ma, jako mi je draga, nemam tu. Znaš kako, za glumca je, mislim da je zaista divno kad ga po nekoj ulozi prepoznaju. Ja se nadam da me ne prepoznaju samo po tome što serija već ide jako dugo, već i po tome što, mislim, se ljudima taj lik dopada. Tako da, zašto će nas vezati, ne pitaš se tu, to prosto je neki sled okolnosti, nikada ne znaš zašto će te vezati. Posle Natalije će sigurno doći nešto drugo. Pa će me možda više vezivati za to, ali definitivno je, ja mislim da će ovo ostati, prosto i u pamćenju gledalaca i pa i meni će ostati ovo jako dug period, mi snimamo, već smo ušli u treću godinu snimanja. Da, divna ekipa, sjajni glumci. Peta, šesta sezona. Divna ekipa, sjajni glumci i prosto svaka priča paralelna koja se povede iz te serije ima neki svoj začin koji je dobar i koji je kvalitetan i koji ljudi vole. Jel uživate na snimanju? Tako nam nekako izgleda. Jako uživamo. Mi smo zaista već kao i to već to dugo traje, mi smo zaista kao porodica. Ne samo nas tri, nego prosto svi stanari zgrade, pa i sve kolege koji dođu i koji nam se pridruže, imali manje ili veće zadatke, to je neka, da kažem, ušuškana, topla atmosfera i rasterećujuća i zaista je duhovito. Koliko vama kad gledate, toliko i nas imamo. Ja nekad imam trenutke kad ne mogu da se suzdržim, pa moraju da zaustavljaju snimanje, jer ne mogu da se suzdržim najviše kad sa Olgom snima. To je prosto, nekad su takvi napadi smeha da jednostavno mora da se napravi pauza onda. Gledaj, kad kažeš porodična atmosfera, neki bi rekli idealna atmosfera, tebi porodica je takva kakva je, vrlo karakteristična, pogotovo sa majkom Olgom. Hoće ona da, samo da mi odaš tajno, da li je nešto od toga što je tako izrečeno, a nije bilo planirano, ušlo i u seriju, kasnije kao najverodostojnije ono što je trebalo da bude? Pazi, ja znam šta je ušlo, ja znam kako izgledam kad ne mogu da se suzdržim. Ali prosto nekad budu takvi trenuci da se i nema vremena, a ja ne mogu jednostavno da dođem sebi i onda moraju da kupe. Nije to toliko strašno da mogu, ja mislim, gledalci da primete, ali mi znamo. Ja znam najviše, tako da
To će ići u ovo, make-off, znaš. A, dobro. Gledaj, znaš šta je gledocima takođe još simpatično, barem nekim? Ja znam, imam u kući jednu, a to je da sigurno kada bi te sreli, oni bi razmišljali da li da ti se obrate sa doktorka ili da ti se obrate sa Natalija. Obe serije imaju svoju publiku i obe serije su, evo, na čudan način i taj urgentni centar, bez obzira na sve nove, stare ili serije koje dolaze ili koje su aktuelnije, sada jako prisutan, ima svoju vernu publiku i uvek je gleda. Jeste, zaista. Ja moram da priznam da ja, znaš šta, ja sam tijek onih glumaca koji to što su snimam, ali to što radim ne gledam. Zašto? Da se niko ne nađe uređen. Volim da pogledam svoje kolege, ali ne volim da gledam sebe. Aha, dobro. A dobro, ali gledaj da ti kažem, čak ni taj partnerski odnos ti i gospodin Mićanović, pa to baš lepo izgleda. Romantično, simpatično, ljubavno. Ja pretpostavljam se, Mićkom je zaista zadovoljstvo raditi tu, mislim, nema nikakve dvojbe oko toga da su te, sigurno, ja sam se u tim scenama osjećala tajno sa njim, tako da ja pretpostavljam da je to sve dobro ispalo. Ja sad sa Mićkom inače počinjem i ta prilika da najavim i to u Jugoslovenskom dramskom, da radim u režiji Gorčina Stojanovića, Sirana de Beržeraka, tako da ćemo se Mićko i ja kao par na sceni i ponovo. Da, da. A što se kaže, jedva čekanje da se to vidi, pogotovo i kada to Gorčin radi, on tu malo još doda, pa će to, mislim, biti onako baš kako treba. E, hoću ovo da te pitam, da prođem još to što smo imali, Kalkanski krugov je bilo nešto gde si se takođe pojavila? Jeste, u Kalkanskim sam se pojavila u drugoj sezoni. Da, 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 i to je... Imala sam divne scene sa mojom mladom koleginicom Anjom Pavićević, jednom divnom komicom. To je malo drugačije od do sad radila. Igram, da kažem, neku... Pa mislim, ko je gledao dosta... žena ubica, pa skoro bi se tako moglo reći. Kako je to ispalo opet... Gledaj, dobre su reakcije gledalaca. Inače, još jedna serija koja je na čudan način zaposlila i privukla i formirala jednu svoju publiku koja verno prati i to što ste radili. E, nego, znaš šta mi se čini? Mi sad toliko smo pričali, gospodin Vujović nam bio onoliko ovde i zbog Halijarda i zbog Dece zla i zbog svega onoga što je u posljednje vreme uradio i on nam je obećao i pričao o tome, moraću da dođem, ja ću vas da zovem pa da dođemo mi da kažemo o ovome što radimo sada u Teatru na Brdu. Govorio o tome kao nečemu što mu je jako lepo i jako bitno. Ispričajem, Vučić Perović, ti i gospodin Vujović. Jeste, Radovan Vujović i ja. Mi tu predstavu igramo, sa nama je u predstavi bio Branko Cvejić. Posle je uskočio u njegovu ulogu Vučić Perović. I ta predstava je sada, da kažem, zato što su, mislim, to prosto i različiti glumci dobila, ajde da kažem, neki drugi kvalitet, ne kažem da je bila manje kvalitetna tada, ali sad je možda malo drugačija. Ono što je možda i čudno sa tom predstavom, što mi nismo jednostavno nikada mogli da dobijemo zaista svoju scenu u Beogradu. Nama je Andrić sada dao priliku da to igramo u Teatru na Brdu, koji imaju malo drugačiji repertoar, što je naša predstava. Znači, predstava je drama, thriller. Da. Vi do kraja ne znate, prosto, kao da gledate zaista fantastičan thriller, prosto do kraja pokušavate da saznate ko je ubica. Da. E, to od Krleže, to je stvarno majstorija i to je Ana Đorđević uspela u... Znaš kako, kad se igra Krleža, to su jako velike drame. To traje po 3-4 sata. Ali mi smo to sveli na sati 20, sati 25, tako fantastične igre i u Jugoslovenskom dramskom kad smo igrali u studiju neki studenti, ja bih svakom studentu glume ovo preporučila, naravno svakom gledao, ali studenti glume da dođu da vide kako se zaista jedna drama radi i kako se drži pažnja
sa jednim, prosto sa malo muzike, sa tri glumca na sceni, sa fantastičnom igrom. Da. E, hvala ti puno, zato što upravo sa takvom sigurnošću je i Radovan Vujović govorio o toj predstavi. Ako i ti tako najavljaš ono što igraš, a znam da vrlo sa distancom govoriš o onome što si uradila, pa evo u tom prilogu govoriš, ni ne gledam ono što sam snimila, znači da ovo stvarno preporučuješ iz aspekta da ste uradili jedan sjajan posao. Kada su ubistva u pitanju i kada je agonija u pitanju, a iz krleženog pera, koliko je to savremeno sada? Zašto ubistvo? Kako komunicira sa sadašnjim vremenom? Apsolutno komunicira. Ja kad sam Narodnom pozorištu, recimo, predlagala Krležu, upravo taj tekst, to je bila moja velika želja da to radim. Odgovor je bio da se Krleža ne radi u Narodnom pozorištu. Zato što mi svi imamo neke prosto... Ljudi, pretpostavljam da ti koji su mi tako odgovorili imaju neke svoje razloge, ali neke predrasude kojima bez razloga ljudi rode. Zašto se ne bi tako veliki tekst radio u nacionalnom ili u bilo kom drugom teatru? Krleža je napisao taj treći čin koji mi igramo zato što je imao nakon 30 godina, jer je imao potrebu da napiše treći čin, zašto? Da bi se obračunalo sa tadašnjom političkom elitom. Dobro, jasno. I apsolutno, to što je on tada napisao, to se sve i danas dešava. Dobro. Ej, ne dobro zato što, nego apsolutno ćemo to ostaviti kada ja želim da pogledam. Igrate sutra, je li tako? Igrate sutra? Igramo sutra u 20 časova u Teatru na Brdu. Dobro, a posle kada? Ostalo je malo karata, tako da ko želi da pogleda, neka požuri, možda je ostalo još 20-30 karata. A posle, sledeći put kada igrate, pošto sam gledao repertoar, ne vidim vas u ovom mesecu još... Ne znam, januarski repertoar, da li je izašao? A ne, vidio sam da u decembru više ne igrate, to je to za decembar. U decembru. Premijera. Dobro, ako ti se javim za jednu kartu, molim te, ostavim i jednu, pa nek bude i u posljednjem redu. I odatle sam gledao neke predstave i fenomenalno sam se osjećao. Nećemo te staviti u posljednji red, Boško, nikako mi se javi. Ej, volim te puno, želim ti danas uspešan snimajući dan i ono što hoću za kraj da te pitam, a možda nije samo ta dva kluba. Za koga navijaš? Partizan, Zvezda? Ne navijam. A, ne navijaš? Ne. Bože, znači ti si od tih žena. Ja sam od tih žena, da. E, dobro. Ja. Dobro, slušaj, pojavi se sad neki fin gospodin, neki onako, znaš, blagoglagoljiv, pa zna lepo i da nas smeje i sve to. I kaže, Marija, kupio sam nam karte za derbi. Ne bi ga valjda odbila? Ne bi. Naravno, ajde dobro, sad kad već možda Partizan malo više. E, Kristijan, jesi čuo? Gle, Kristijan Belić, jedan sjajan igrač Partizane ovde kod nas, pričamo s njim o derbiju. Slušaj, nisam ni pitao, slučajno se naslonilo na tvoju stranu, ne znam šta bi radio, ja bih rekao da ja navijam za Partizan, da je rekla za Zvezdu, ali rekla Marija za Partizan, tako da mi je to dovoljno. Maki, volim ti puno. Ćao Boško, ćao svima.